Danima proverite svoje košnice, jer nikad se ne zna ko je postao novi vlasnik pčela Vladimira Ćerana. Eto, zanimljiv prilog naše dopisnice Sonje Cvetković, a interesantan je taj lopov. Bio je stručan da pokrade na pravi način ramove, ali nije bio stručan da vidi da su neki ramovi zaraženi američkom kugom. Tako sledeći put neka razmislim, ali ostalom to je neka posebna priča i posebne ličnosti. Dok kad smo kod šteta, krađa i svega ono što se dešava, nama preti jedna prava katastrofa. Zbog toga što su naši stočari doživjeli ove nedelje medijski linč. Ajde ne pokazujemo sada naslove iz medija, iz novih. Možemo samo da apelujemo na vas, razmišljajte svojom glavom. Nemojte da verujete svemu, a možda ni ničemu što pišu novine ili što se govori na televiziji. Dakle, ne verujte preterano novinarima kada govore o problemima koji su postali do te mere ispolitizovani, nažalost, da je to simptomatično. Vlada, da li će vlada pasti ili neće zbog aflatoksina u mleku? To je postalo najvažnije pitanje. Vlada pasti verovatno neće, ali će pasti zato stočarstvo u Srbiji i to žestoko. Naravno, gospodin Knežević se dopisivao sa gospodinom Ješićem oko i tvitovali su zajedno i u svom tom njihovom dopisivanju pretnjama ko će otići u zatvor, ne znam kome će to lakše ili teže da padne od njih dvojice. U svom tom dopisivanju žrtva su zapravo srpski stočari i srpska proizvodnja mleka. Šteta koja je nanešena ovom pričom, koja je, moramo da priznamo, ipak u velikoj meri postala politička, ako ne u prvi mah, onda u drugi, je ogromna. A ovo mleko, pitanje je gde će završiti, da li će završiti kod naših potrošača. Što je najgore, vrlo su te analize sumljive. Inače, količina aflatoksina verovatno da postoji u nekom mleku. Verovatno da ta priča naravno nije bez osnova, ali je toliko pumpan od strane medija da je to prosto neverovatno. I kažemo, ta vlada verovatno neće pasti, a pašćemo mi. Pašće stočarstvo u Srbiji i već je pala cena krava 0,80 evrocenti, 80 dinara jer se masovno kolju, a onda je to povuklo i cenu junadi na 1,80, 1,9 plus zbog nekih subvencija i tako dalje. Dakle, veoma jedna loša atmosfera. Mlekare, pričali smo šabačke mlekari koje kasnije smo to saznali, nismo dobili od njih nikakve informacije, oni se nisu javljali na telefon, što nije lepo s njihove strane. Oni su nekim kreditima, pitanje koliko će oni ovako opstati. Šta ako pukne šabačka mlekara? Pa oni prestanu s otkupom mleka. Šta ćemo sa svim tim mlekom? Šta ćemo sa viškom mleka jer je pala potrošnja? Dakle, mi ne volimo da pričamo ovde o nekim nerealnim stvarima, ne volimo da širimo paniku, ali ovo jeste za paniku, ovo što se dešava sa srpskim stočarstvom u ovom momentu. I zato apelujemo pre svega na sve potrošače je da razmisle o tim stvarima. Nije svo mleko zaraženo. Ako ima par farmi, trebalo je da se tih par farmi ostrane. Ako je trebalo da se radi hajka na ministra poljoprivrede, ima drugih razloga, na primjer to što je slagao, postoji bojazan da je slagao u vezi količine broja premija, iznosa koji je isplaćen, u vezi kašnjenja premije, u vezi drugih stvari. Znači, postoje drugi stvari zbog kojih možda mogu da smene ministra poljoprivrede, ali ne preko leđa stočara, ne da se prepucavaju sa svojim političkim igrama na konto naših krava i na konto potrošnje mleka u Srbiji. Vrlo nezdrava stvar. Postalo je prosto neprijatno i pričati o tome i više da li ima toksine ili u mleku postalo je političko pitanje, a to nikad nije dobro. Nažalost, u nastavku emisije nemamo neke vesele teme. Imaćemo malo kasnije, ali pre toga moramo da odemo do Banata. Banat, interesantno je to, ima nafte, ali vrlo često ima neasfaltirane puteve. I postavlja se pitanje da li poljoprivrednici koji tamo žive, s čijih se njiva praktično ta nafta eksploatiše, da li oni imaju ikakve koristi od toga? Nažalost, ne samo da nemaju koristi, nego vrlo često imaju i štete. Da pogledamo prilog. Ova mašina koju vidite je teška oko 40 tona, dakle teža od jednog traktora koji je ikad napravljen i služi da bi pravila zemljotrese tokom istraživanja nafte i gasa. E sad zamislite kako izgleda atar kada ovako nešto